Jabuka daleko od stabla, Prijelda se pridružila gledateljki, pa urnisala kao nikad Stefana, Osmana i Jovanu, prava reality porodica, Slepac vodi slepca. U toku je emisije Narod pita usledilo je uključenje iz Novog Sada, javila se gledateljka Radmila. Pozdrav za divan par koji pleni od prvog dana. Bilo je tu i vatre i vode, ali oni su izuzetni. Prijelda mi se sviđa što nema dlake na jeziku, a Kenan gasi vatru. On je divno stvorenje koje ima meru u svemu, ne zaostaje Rijelda. Želim im svu sreću, uvek treba jedan da pali, drugi da gasi. Rijelda, budi dobra, imaš divnog momka pored sebe, pričala je gledateljka koja se uključila. Znam, zato mi je i momak, rekla je Rijelda. Ona je ta koja pali i koja je oštrog jezika, pa da ne izleti nešto što ne bi trebalo. Nekad se jezak treba malo i zavezati, nastavila je gledateljka. U njenom slučaju malo češće, dodao je Kenan. Divni su, samo neka idu napred. Strašno sam ljuta kad dolaze u Narod pita da se tkao bezobrazno ponašaju. Gledala sam Sanju, Stefana i Jovanu, to je jako ružno. Gledaoci su ih doveli do toga što jesu. Ne moraju da vređaju javno, samo govore o sebi, pričala je gledateljka. O kom učesniku ste promenili mišljenje nakon gostovanja? Pitao je voditelj Darko Tanasijević. Stefana sam jako voljela prošle sezone, pored Jovane je jako počeo da vređa. Mi smo generacija njegovog tate, pričala je gledateljka. Mislim da nije imao ko da ga nauči, jabuka ne pada daleko od stabla, ubacila se Rijelda. Maja i Janjuš su isti. Miljane, mi je jako žao, ona ima toliku dušu i srce, stavila bi novac celom svetu i rekla da uzmu i pomognu sebi. Strašno me je rastužila njena priča. Volela bih da se njeni roditelji slože i puste je da žive sa nekim kog ga voli, ona je željna ljubavi, nastavila je gledateljka. Ermina je toliko ljigava i beozbrazna, zlo od zla, samo zakuvava i pravi spketke. Ide tračari, prava baba tračara, kao penzionerka, nastavila je gledateljka. Da li imate neko pitanje za Rijeldu i Kenana? Pitao je Darok Tanasijević. Nemam, od srca ih pozdravljam. Želim svima sreću, rekla je ona za kraj uključenja. Imala si doskočice kada je gledateljka komentarisala Jovanu i Stefana, pa si spomenula i Osmana, rekao je Darko. Ja kad krenem sa Stefanom i Jovanom, pa i Osman, oni su prava reality porodojica. Suštinski nemam da osetim zlu krv. Gledala sam klip od sinoćne emisije i onda njene izjave kako sam spominjala Duks kada je ona ušla u vezu, kakva je to laž. Zvala sam Sandru i rekla jel moguće da ova riba toliko laže. Kad sam izašla, čak sam i sačuvala da ne zaboravim, možeš i ti da pročitaš, to su ovi storije koje je Osman objavljivao. Pogledaš čoveka kao izgleda i vidiš da je promašio život, a onda šta je sa gramatikom? Hvala što je pratio dešavanja, ali nije dobro ispratio. Ne verujem da neke stvari nisu viđene. Ja sam Jovani 100 puta bila prijatelj, čak i kad se svađala sa Stefanom, ne zato što se mi neki parovi ne svađamo na žusriji način, ali postoji način da se to ublaži, žestoko je oplela Rijelda. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.